evo danas ćemo u svečanoj sali Skupštine opštine Pirotu u saradnji sa našim prijateljima i saradnicima iz nevladine organizacije NEKA u okviru programa Pokreni se za posao održati jednu radionicu i prikazati šta je to sve potrebno da bi se koristilo za sredstva u okviru ovog programa. Ja sam zaista zadovoljna što je odziv danas ovoliki, s obzirom da smo bili u prilici da organizujemo radionice gde je bilo jedno do dvoje, troje učesnika. Eto, danas ćemo prisustvovati ovoj radionici gde imamo više od 30 učesnika. Vidjet ćemo kako su interesovanje, kažem, to je već ono što sledi.